Zdravo, dragi škorpije. Hajde vidimo vaše energije kakve su. Može biti za ljubav, može biti za bilo šta. Malo kasnim, što da radim? Putovanje. Jedno korisno putovanje. Da vidimo za škorpije. Idemo 3 ove karte. Može biti ljubav, može biti bilo šta. Imate članstvo. Pridružite se. Dobro, čuvajte leđa zato što imate 2 situacije. Da li ćete izabrati osobu koja vam zvuči kao ljubav, a donosi anksioznost, ili ćete birati između ljubavi i anksioznosti. Znači, da li ćete imati da birati između zdravog i toksike, ili će to biti, kakva će biti veza? Zavisi šta je pretvorite. Da li u ljubav ili u anksioznost, u toksiku. Šta vam treba? Lekcija, akcija ili vam treba mirna luka? Mislim, nije za osudu ni jedno i drugo. A čuvajte leđa. Znači, čuvajte leđa, pošto prva karta, ja bih rekla, čuvajte leđa sami od sebe. Nemojte sebi biti neprijatelji. A također i od drugih ljudi. Čuvajte leđa svakako. Pazite se da ne upadnete u nešto što vam ne treba. Vaš je izbor. Do vas je. Ili tako. Nemojte sami sebi biti neprijatelji. Hajde da vidimo kakve su vam karte. Empress, ovo mi se sviđa. Vite štapova. 10 mačeva. 10 pehara. Karta zvezde. Ovo mi se jako sviđa. Divno. Kraljica pentakla. Ajmo još. Kraljica mačeva. 3 pehara. Sad ću ja vama reći šta je ovo. Ok. Empress, znamo šta. I dobro ste energiji. Dolazi vam podržavajuća muška energija, ali čuvajte se da ne budete doktor, lekar. Povežite to sa ovim gore. Nemojte dozvoliti da vas neko uvuče u tuđe vaše nevolje. U tuđe nevolje. U svoje nevolje, tačnije, izvinjavam se, još sam malo neispavana. Imate 10 mačeva pored 10 pehara, isti slučaj kao i ovdje. Šta ćete izabrati, a probujete u toj osobi? Naprimjer, da budete neko ko samo sluša, sa 10 mačeva, nečije tuđe krajeve i nečije katastrofe, ili ćete ovi 10 pehara da idete ka tome da vi rastete uz nekoga. Stalno se preapliću 2 energije. Kao da imate jednu osobu od koje možete izvući. Tu se traži da vi pazite šta radite. Može biti preispitivanje sebe u tom smeru. E sad, sa kartom zvezde, kraljicom pentakla, kraljice mačeva, ne bih ja rekla ni da je ovo druga žena, ni da je ovo nešto vredno trača. I vamo 3 pehara. Od vas se traži da nađete balans. Da znate šta želite, a da ne budete previše tvrdi. I da budete jasni, a da ne budete previše hladni. I sad u šta god da ulazite ovdje gledajte kao zabavu. Ako vam nije zabavno, znači nemojte, nije vaša priča. Ili ste nešto u startu. Aha, paž štapova riba. 7 pehara. Wow, kako se energije slažu. I 10 štapova. Ako osjetite gubitničku energiju ili osjetite da ste pogrešno postupili u startu, ja bih vas savjetovala da se povučete, da ne popravljate vi. Da budete tada ova kraljica mačeva, kraljica pentakla. Znači, odmah bih napravila presek tu. Stvarno odmah bih napravila presek. Možda treba da pogledate kako se neko drugi ponaša, a ne vi. Znači, i da uradite kako ne treba, ovog puta nije greška u vama. Naprimjer, i da ste loše nešto uradili, znajte da ovog puta nije greška u vama. Bez obzira ako ste pogrešili. Možda ste opet privukli u život nekoga ko vam zapravo ne treba, a propustili usput nekog ko vam zapravo treba. Karta maga koju ja mnogo volim, hvala Bogu da je volim. 9 pentakla. 5 pentakla. 4 štapa. Hteli, ne hteli. Biće cirkusa u vašem životu. Šta ću reći?
Znači, postarat će se sam život da vas nešto zaštiti. Karta maga, 9 pentakla. Da ćete vi morati doći do nečeg što vama zapravo treba. Ili neko mora da otputuje, ili će vam život oteti nekoga. Nemojte se plašiti šta god da se desi, turbulencija bilo kakva, jer je to sve u ime ljubavi. To vi znate šta je. Ako imate neku košnicu, nekog ko vam smeta, ako imate promašaj na koji ćete naleteti, život se potruditi da taj promašaj odalji od vas, jer to nisu vaše priče. I već neko vrijeme to u Škorpijama nisu vaše priče. Evo je kralj pehara. 4 štapa pa kralj pehara. Obično ide obrnuto, ali pošto 4 štapa pa kralj pehara, znači izmanifestovali ste ljubav. Znači, ljubav je bila u vazduhu i sad je samo trebao neko da se pojavi. Pošto je na kraju, možda morate ovo proći. Ili ako ste ovo prošli, onda očekujte ubrzo. Na kraju je paž pentakla, 5 mačeva, vitez pehara, 2 štapa, obešenjak. Znači, ovaj kralj pehara će sačekati da vi, ako niste, odradite lekciju sa niskim vibracijama, niskim energijama. Možda to već jeste sad kroz život, ali ovo je priča koja je potrebna da biste se priključili na nešto pravo. Znači, morate proći drama majstora, neko ko se ne javlja, neko ko, bar na jedan dan, i da shvatite da imate posla sa nekim ko sve radi zbog sebe i sve samo sebi, da biste mogli praviti planove drugačije za svoje dobro sa nekim ko je bolji za vas. A vi to znate šta vam se dešava, ne mora biti samo ljubav. Znači, na obešenjaka odmah. Znači, promjena onoga što ste vukli iz prošlosti stalno. Znači, drugačija osoba potpuno. Znači, morate doći do toga da to primite u život. Ako jeste, evo, očekujte. Znači, nemojte misliti sad, evo ga prvi, to je kralj pehara. Znači, može vas život odvesti u nešto što morate još jednom proći. Ovo će čekati, sad ćemo pokriti. Ako ste prošli sve to i jasno vam je da, onda možete sada biti spremni. Je li tako? Tačno ćete znati šta vam uđe u život. To je ono kad mislimo da smo najpametniji. Ja sam imala, pričat ću ja što se ne dešavalo tamo na jednu situaciju. Pošto ja ne puštam nikog u život, poslao mi Bog tamo na rten. Ili nebo, ili kako god. Nekog iz prošlosti. Nije bitna osoba, ali čisto da vidim kakav mi je prag tolerancije na budalaštine koje sam ranije imala. Tako to radi život. Sad, nevjerovatno nešto šta radi taj ruke. Nevjerovatno. Energetsko mesto, mislim, svi znaju za to. Znači, ne dam nikom da mi priđe još uvek, jer nije to, pa sam dobila ogledalo u obliku nekog koga već poznajem. Da ga sretnem, on ne dođe. I tako to život radi. Empres, as pehara, karta zvezde, poslednja odluka ili karta suda, 8 mačeva, ovo mi se sviđa. Kraljica pentakla, 8 pehara, odlično. Kralj pehara, 4 pehara. Kakav je taj kralj pehara? Zapravo neko koga ste ili već odbili ili energije kakve ste ranije odbijali. To zapamtite. Znači, ili neko odbijanje bilo u startu, ili se, ne znam, imam osjećaj kao da ste ih već sreli negde. Možda u prošlim životima, pa sad dolazi lekcija. U svakom slučaju, to nije za mene vibracija. Da li vi ili oni. Povežite to u vašoj glavi kako hoćete. A Empres je za nove početke svakako. I to vam je već negdje u glavi. A karta zvezde, znači to je ona sreća u nesreći. Kada je vaša poslednja odluka da ne budete više žrtva. Da to sami sebi više ne radite. Znači, to je ono, nemojte kriviti druge, vidite šta vi radite. Znači, šta vam traži karta zvezde? Upravo to. Šta sam ja to dopuštala? Ne šta su oni meni. Pusti njih.
A kraljica pentakla i 8 pehara, znači, kad možete napraviti spisak vaših želja ili kad se odanjete iz nečega, kad odete, možda kad odete na put, možda vas čeka neki godišnji, pa eto, ovo vam se sad pokreće. Dobro, ajmo neki savjet. Paž mačeva, 6 pentakla. Očigledno je da nešto bitno treba da vam se desi, zato što paž mačeva su društvene mreže, paž mačeva je osoba koja vas uhodi ili vi ako morate nekoga da uhodite. Tu je tema šta to pogrešno radi ili kome to pogrešno dozvoljava. Biće procene ovih dana. Hajde da vidimo jedna ova kartica. Upoznavanje nekog novog, za Boga. Poznavanje nekog novog. To može biti ovaj kralj pehara, osoba koju ste jednom odbili ili negde blokirali na Facebooku, ili niste prihvatili zahtev za prijateljstvo, ili se znate iz prošle života, ali u svakom slučaju nova priča, nije to neko koji će se popraviti pa kao vraćate, ne, ovo je novo. Znači, ako sedite u kući i ništa vam se ne dešava i krivite mene što ne znam da gledam u karte, onda lepo otvorite aplikaciju, izađite iz kuće, pa pustite život da vam se desi, pa da bi imalo što da se vidi u ovim kartama. Dobro, baš ne dugačko čitanje. Ajmo, pomislite želju. Broj 2 predviđa da će telefonski poziv doneti odgovor. A to je paž mačeva, upoznavanje možda preko mreža ili poruka ili nekih aplikacija. Mreža, to je to. A zanimljivo je to da se meni nekoliko dana, znači kad sam otišla na rtanj i evo danas, sve su mi dvojke pred očima. Dvojka je, mene to dvojke su uvek sretanje, dvojke su pomirenja, dvojke su... Vidjet ćemo. Ja sam se probudila iz zimskog sna od nekoliko godina. U stvari možda nikad nisam ni živjela kako treba do sad. Ajmo za vas nešto. Treba ovo poslušati do kraja. Uvijek se nadoveže. Ima žena divnih i predivnih, lepih i prelepih. Ima žena dobrih i pametnih, zgodnih i privlačnih, ali nema žena kao što je ona. Stvorena za cijeli život, za ljubav i prijateljstvo, za kratka putovanja i duge poljupce, burne noći i tiha jutra. Za zajednički život, snove, nežnosti i radosti, stvorena za sve. Žena kao ona inspiriše, budi i pokreće. Osjećaš je i kada nije tu, čuješ i kada ćuti, poželeš i kada je uz tebe. Žena je ona prava i posebna, takva da samo želiš nju, sa njom, uz nju. Da je doživljavaš, voliš, grliš ili ljubiš, da je slušaš i neguješ, da je svaki dan osvajaš i predaješ i sve. Možda je ovo priča o vašem budućem, možda je ovo priča o tome kakav vama treba. Uvek je korisno, stvarno je korisno. Ja sam kupovala knjižice baš koje su za vas i koje se mogu nadovezati za vaša čitanja, koji imaju neke savete. Mogla bih sad malo onu knjižicu Postavite granice, pronaćite mir. Ta mi je super, od Nedre Glover. Nju nisam dugo. Dobrodošli ste u članstvo, tamo su vam ostale prognoze, evo sad nisam na odmoru, sad krećem. Ja kad krenem na put, ja vas sve ostavim, znači ja moram da idem, zato sad kasnim. Ajde, doviđenja, Rakovi. Škorpije, može, Škorpije.